Poštovanje, dragi prijatelji, dobrodošli na kanal Fenix TV. Moje ime je Miloš Krstić, a naš današnji gost je čuveni Miša Mitić. Mišo, još jednom se družimo, nastavljamo gdje smo stali. Tako je, pa kako drugačije jeste. O čemu ćemo, Mišo, danas da govorimo u nastavku serijala? U nastavku serijala, koga ti i ja, eto, imamo, bit ćemo danas jako kreativni. Znači, tema će biti razrešenje konflikata ličnosti je prestanak rata. Prošli put, čisto da ljude podsjetimo o čemu smo mi pričali, pričali smo o organizaciji piramide, to je ova sličica. Pričali smo o tome da u organizaciji piramide postoje žrtve. Mi ne možemo nahraniti ovu osobu, je li tako, pored svog bogatstva ovog sveta. Da, da. I pričali smo o smanjenju penzionera, samoubistvima i sličnim stvarima, o ratovima koji se izazivaju. To je sve organizacija piramide. Ja ću na to da dodam ovu fotografiju sada. Da. Ko je to? To je Thomas Jefferson. Thomas Jefferson, pa ne vidim, da. Kada nepravda postane zakon, otpor postaje obaveza. E sad, da bi razumeli šta u stvari, odakle potiče rat, gde je sama suština rata, trebamo da shvatimo da rat uvek nastaje iz unutrašnjeg sveta čoveka. Da. Znači, iz konflikta ličnosti, ono što smo pričali. I onda mi je skoro moj prijatelj, dr. Bore, ja sam poslao jedan jako lep video. Ja sam skinuo tekst iz tog videa koji bi, mislim, bio jako dobar za početak ove emisije. Da. Kaže, antropolog po imenu Margaret Mead je bila pitana od jednog studenta šta ona smatra prvim znakom civilizacije u društvu. Da. Učenik je očekivao da će Margaret pričati o udicama, o točku, o vatri, ili o glinenim posudama i skulpturama. Međutim, to se nije desilo. Da. Margaret Mead je rekla da je prvi znak civilizacije u dalekoj prošlosti bila slomljena, a zatim u potpunosti izlečena butna kost. I objasnila je da kada se u životinskom carstvu slomi noga, ta životinja umire. Ranjeni životinja nije u stanju ni da pobegne od opasnosti, niti može da dođe do jezera ili reke da se napije vode, niti može da nađe hranu ili je ulovi. Ona postaje hrana za divlje zveri koji su u okruženju. Nijedna životinja u varijanti slomljene noge, slomljene putne kosti, nije sposobna da dovoljno dugo preživi da bi ta kost zacelila i da bi ona nastavila da živi. Da. E sad, slomljena butna kost koja je zarasla, znači da je neko odvojio vreme da ostane uz povređenu osobu, da je joj previje ranu, da je skloni na bezbedno mesto i obezbedi sve uslove za oporavak. Da. Tad je nastala civilizacija. Znači, lomljena kost je praktično znak
da je počelo pomaganje drugoj osobi. Da. I time je i tek tada je mogla da se civilizacija razvije. Da, da. E. Idući tim putem, ja recimo nisam gledao taj video, ali radeći, evo sad 15. godina sa bolesnim ljudima dobrovoljno u svojoj okolini, ja sam zato i napisao ova 4 pravila zdravlja, da, koja imaju ideju da omoguće ljudima da imaju pregled šta trebaju da rade i kako da prepoznaju život, da, kako da podrže, odnosno da stvore uslove oporavka. Da. Kad pogledamo sve ove ratove koji se dešavaju i sve ovo što nam serviraju preko medije i tako dalje, to je apsolutno, apsolutno suprotno od svega ovoga što sam sada rekao. I to je moguće nastati samo ako se konstantno stvara konflikt ličnosti, odnosno rascep u čoveku. Da. Taj rascep se stvara pretnjom fizičkom silom. Da. Znači, ti znaš šta trebaš da radiš, ali je neko ima fizičku silu, pušku ili bilo šta, da ti kaže, ne, ti nećeš to da radiš, nego radit ćeš ovo. I onda je u strahu, koje je očigledno i jako dugo traje kroz civilizaciju, čim su nas tako dobro izdresirali, da mi jednostavno smo počeli da razmišljamo potpuno nefunkcionalno, čak smo toliko razdvojeni jedni od drugih, da prestajemo jedne druge pomagati i razumeti jedne druge, što se zove saosećanje, a saosećanje je isto način komunikacije sa ovim svetom, jer saosećanje nije ništa drugo nego rezonanca, da ono što gledaš, da uspostaviš vezu sa njim i da ga razumeš. Sve to prekinuto pretnjom fizičkom silom. Da. Znate šta to znači? To znači da smo mi pod nasiljem koje treba počistiti. Da. Tada rat staje. Ali da bi znali šta treba da radimo, ključna stvar je da mi shvatimo u stvari kako, šta je unutrašnji rat u čoveku. I sada ja ću iskoristiti jednu knjižicu koja mi je davno, davno, koju sam je kupio, i bila mi je baš onako inspirativna, to je ova knjiga. Glas znanja, Don Miguel Ruiz. Da, to je vrlo interesantan pisac. Ja ću vam pokazati još jednu njegovu knjižicu. 4 sporazuma, da, da, da. 4 sporazuma sa samim sobom. Znači, koji su fenomenalni, ja o toj knjizi sad neću pričati, nego ću se fokusirati na jedan oglomak iz ove knjige Glasa znanja, gde je to autobiografska priča pisca, koji je imao dedu koji je bio šaman. Inače, Miguel je bio lekar koji posle saobraćajne nesreće rešio da krene potpuno drugim putem. Bio je hirurg. Znači, i krenuo je potpuno drugim putem spoznaje života. I sad vam priča kako je njegov deda koji mu je bio uzor, kako se sa njim družio i opisuje jedan susret sa njim, kaže. U to vreme sam sebe smatrao intelektualcem, pa sam želeo da zadivim dedu svojim idejama o svemu što sam učio u školi. Želeo sam da pokažem onome koji je imao najveći uticaj na mene koliko sam pametan. Srećno mi bilo. Stikao sam u dedinu kuću i deda me je primio kao i uvek, sa širokim osmehom i neizmernom ljubavlju. Počeo sam da mu iznosim svoje mišljenje o nepravdama u svetu, o siromaštvu, o sukobu između dobra i onoga što sam nazivao zlom.
Deda je bio veoma strpljiv i pažljivo je slušao sve što sam govorio. To me je navelo da još više pričam, da bih ostavio što jači utisak na njega. U jednom trenutku primetio sam da se osmehuje. O, znao sam da se nešto sprema. Pomislih kako ga nimalo nisam zabivio. Ah, pa on mi se podsmeva. Primetio je moju reakciju i pogledao me pravo u oči. Pa mi Miguele, sve to što si naučio vrlo je pametno, rekao je. Ali to su samo teorije. Sve što si mi ispričao su samo priče. To ne znači da je sve to istina. Naravno, zbog toga sam se osjećao loše. Njegove reči sam odmah shvatio lično i pokušao da odbranim svoje stanovište. Ali bilo je prekasno, jer je moj deda već počeo da priča. Pogledao mi je sa osmehom i rekao mi: Znaš, većina ljudi na svetu veruje da u svemiru postoji veliki sukob između dobra i zla. Pa to nije istina. Istina je da postoji sukob, ali samo u ljudskom umu, a ne i u svemiru. On ne važi za biljke i životinje, ne važi ni za zvezde, ni za drveće, niti za ostatak prirode. Važi samo za ljude, a ni sukob u ljudskom umu zapravo nije sukob između dobra i zla. Stvarni sukob u našem umu je sukob između istine i neistine, između istine i laži. Dobro i zlo su samo posledice tog sukoba. Posledica verovanja u istinu su dobrota, ljubav, sreća. Kada živiš život u istini, osjećaš se dobro i život ti je lep. Posledica verovanja u laži i opravdavanje tih laži i ono što nazivaš zlom, ono stvara fanatizam. Verovanje u laž stvara svu nepravdu, nasilje i zlostavljanja, svu patnju, ne samo u društvu, već i u samom čoveku. Svemir je jednostavan, onakav kakav jeste ili onakav kakav nije, ali ljudi sve komplikuju. Da. I sada mi pričamo upravo o sukobu ličnosti, odnosno o sukobu u ljudskom umu. Jedna od stvari koja je vrlo bitna da se tu razumije je šta je istina. Mi istinu razumemo srcem, ne umom. Odnosno, razumemo unutrašnji mir. Jer seti se, prošli put u prethodnoj epizodi kad sam pričao, svet je cilina, to je činjenica. On postoji i da bi postao, mora da bude u cilini. Što znači da su svi njegovi delovi, uključujući nas, u nekakvoj ravnoteži. I da on kroz tu ravnotežu, kroz univerzalni jezik, vibracije, odnosno ritma, komunicira sa nama. A dodirna tačka je mir. Znači, čovjek koji prepoznaje svoj mir i zna sve stvari da uravnotežuje, on može da uravnoteži svoj život. Šta to konkretno znači? Ono što pomisliš treba da ti prođe kroz ruke. Jedna je glava, a drugo su ruke. Glava zamisli, a ruke treba da urade. Oni su kontrolor. Znači, ako si ti nešto zamislio, pa ti to ne ide, a koliko puta se to dešava, jel tako, u životu, to znači da moraš da promeniš svoj mentalni stav prema nečemu. Kraj. Konflikt znači da čovjek mota uvek pogrešne stvari. Da. Znači da ne može ono što je zamislio da dovede u fazu operativnog rada. I tu je tačka.
I ako primetiš upravo korištenje mobilnih telefona, ljudima ne sposobljava ruke, a da im gomilu mentalnih sadržaja koji su nefunkcionalni. I zato si u laži, zato si u ludilu, zato si u stradanju. Da. Zato si u konfliktu sa samim sobom, gde ti neko kaže na kraju, u toj programiranoj situaciji, pa ti si nesposoban, ti si stoka, ti si... Razumeš? Mi smo za ovu piramidu koja nas ubija stoka. Oni imaju fizičku, a stoka smo samo zato što oni imaju fizičku silu. Da. Sve dok ih ne ugazimo do temelja. Tačka. Jer primetit ćeš da postoje ljudi u ovom svetu koji se oslanjaju na svoju fizičku stanju snagu da bi dobili nešto, koji su pohlepni i koji će maltretirati bilo koga slabijeg. Da. Sve dok ga ne ugaziš. Sve dok? Dok ga ne ugaziš. Da, da. E, onda ste najbolji prijatelji. Da. Razumeš me? Drugo, konflikt ličnosti čoveka je uvek zasnovan na tome da ti se ne odlučiš da se suprotstaviš nečemu, a to ti je lekcija. To je jedna stvar. Pazi, početak konflikta čoveka uvek ide kroz mentalnu predstavu u ovom svetu. Ja ću... Znači, ono što imamo u okolini, vidi se da je velika egzistencijalna kriza kod nas u stvari okidač za taj konflikt. Ono što si ti prošle put emisiji pomenuo, paradoks je da ljudima što je teže da se oni da oni ne reaguju, sve manje reaguju. Zašto? Zato što se dozira ta ugroženost. Stalno se, pogotovo kroz medije, stalno se dodaju novi konflikti gde čovek pokušava da se boksuje, ali to je kao da boksuješ sa 1000 ljudi. Da. Znači, danas si se boksao s jednim, sutra već sa dvojicom, preko sutra već sa petoricom. Zato što informacija tako deluje. Da. E, sada, ono što je, šta ću ja još da kažem, znači, radeći, nastojeći da pomognem drugim ljudima, a i sebi, ja sam učio suđok. I jedna od stvari koja je fenomenalna u suđoku, to je da on obrađuje fizička stanja, emotivna stanja, mentalna stanja, znači čoveka poprilično razmatra kompletno. I razmatra uslove pod kojima je on došao u to stanje. Uključujući i njegovu telesnu konstituciju. Znači, kako taj čovjek izgleda i pod kojim uslovima je on došao u to stanje. I to se uzima na terapijama, kada želiš nekome da pomogneš. I kad se terapija dobro uradi, čovjek zaista mu je bolje, on se opusti, znači, prijavlja ti da je dobro i tako dalje. Međutim, problem je u uslovima u koje se on vrati, koji su uzrok da se sve odjedare ponovi. I onda se dešavalo, koliko puta se dešavalo, da čoveku je dobro kod mene, a onda mu je za 2 sata opet loše. Da. I mnogo puta nisam imao rešenje, znači prošle su godine da nisam imao rešenje za takve situacije, kako stvarno da u ovim uslovima u kojima živimo, ljudima stvarno bude dobro. Znači da se on totalno oporavi, a ne samo da mu stavi zakrpu na njegovo trenutno stanje. Znači. I tako sam došao do toga da ljude treba podučavati u stvari šta je život. Ne da im daješ tehniku, da im daješ sam metod, mada ću ja pričati o nekim metodama, ali shvatite da sve ove metode koje ću ja sad pomenuti,
gde su samo jedna kockica, jedan puzzle da. U priči koji može da vam daje ideju kako da nađete rešenje. Olakšat će vam stanje, to definitivno radi, ali to je samo deo priče zato što je situacija u ovom okruženju u kome živimo, samo okruženje je jako složeno. I pucaju nam u glavu, bukvalno. Znači, ometaju nas kroz naš doživlje i sveta jer znaju da ako na momentu naš doživlje i sveta kontrolišu, onda kontrolišu sve. To ne može da uradi ni jedna vojska, ne može da uradi ni jedna tehnika, kao što je kontrola čoveka preko informacije, odnosno preko njegovog doživlja. I sada pričamo sledeću stvar. Ja sam mnogo puta razmišljao kako da rešim te i kod sebe i kod drugih, da im pomognem te unutrašnje konflikte, i prilika mi se ukazala vrlo interesantna da ja to shvatim, kada je jedan od mojih prijatelja, kolega, išao da završava seminar Wing Wave-a. Ja do tada sam čuo za Wing Wave, ali nisam znao ni kako radi i tako dalje, a on živi u Beogradu i otišao sam kod njega, i sad mi smo kolegi iz suđoka i tako dalje, mi pričamo. Ja ga pitam, dobro, kako je bilo na seminaru, razmenjujem iskustva, i on kaže, znaš šta, ja sam impresioniran. I dalje pričamo, ali on vidi da ja očigledno ne razumem o čemu se radi, on kaže, hoćeš ja tebi da uradim terapiju? A ja super, znaš, kad imaš nekoga ko radi tako nešto iz neke oblasti, pa vi imate takav otvoren razgovor, ti naravno pristaneš da radiš sa njim ili on da radi sa tobom. I ja pristanem, ali s obzirom da je on pričao o tome da se na taj način otklanjaju traume, teške traume, ja sam mu nakvarno dao svoju psihološku traumu iz svoje 6-7 godine, porodičnu situaciju koja me će celog života prati. A to je? Pazi, ja neću reći koja je priča. Dobro. To je moja privatna stvar, ali ću ispričati šta se desilo za vreme terapije. Ja sam sve na stolici i sad je on, fokusira se na događaj i počeje prstom, leva na desno ispred mojih oči, i prati mi prst. Ja pratim prst i sad kreće proces. Znači, od početne slike gde ja vidim tu traumu, taj događaj koji je za mene traumatičan, do nekakvih senzacija, zvuka i tako dalje. Sve se to pomera u roku nekih 30-40 minuta, pri tome gde ja osjećam uvek druge delove tela koji popuštaju, gde ja doživljavam različite emocije, da bi na kraju, posle 30-40 minuta, ja utihnuo i on me pitao, jesi dobro? Ja kažem, a Petar se čovjek zove, rekao, Petri, sad mi je samo jedna misao na pamet. Ma ko vam bre jebe mater? A u stvari, priča je bila svađa i rastanak mojih roditelja i jedan žučni kućni sukob, gde sam ja bio praktično u nebranom grožđu, koja je ostavila posledicu na meni,
A suština je bila da sam u tom momentu na terapiji rekao nešto što sam tada trebao da kažem u svojoj šestoj godini. Ovam bre jebe mater. Da. Nosite boje. Da. Upravo si. Znaš me? Da. I šta se dalje dešava? Najveći fazon je što sam ja tom čoveku bio treći čovek s kim je to radio. I po prvi put sam se susreo sa tim klik, klak. Klik, klak. Posle sam ja to preveo na ovo 1-1, što sam pokazivao. Inspirisan ovom slikom koju ja pokazujem kad postavljam pitanje koje je od ovo dva kruga uravnoteže. Odnosno, kad pokažem recimo. Shvatite da, i vraćam se na ovu moju rečenicu, da ovaj svet komunicira sa nama preko naše ravnoteže i svoje ravnoteže. Znači, to je poveznica. Odnosno, to je ono što mi doživljavamo kao vezu sa Bogom, vezu sa sveukupnošću. I to se baš vidi na terapiji. I ovo nije jedini način pristupa koji koristi taj klik, klak, odnosno jedan-jedan ritam. Postoji drugi, koji se zove kvantna harmonizacija i tako dalje i tako dalje. Nije ništa novo u pitanju, ali ljudi na to ne obraćaju pažnju. To je jedna stvar. Druga stvar koju hoću da vam kažem, šta se desilo posle toga. Znači, ja sam osetio ogromno olakšanje koje je trajalo, stabilno trajalo. I mi se posle tri dana čujemo i on me pita kako si, znaš, sad njega interesuju posledice svega toga što smo radili, meni interesuje isto tako. I nije dobro. I to mi je bila, da kažem, tačka oslonca da ja počnem da rasmatram, da naučim to. E sad, Tim Wave je u stvari prerađeni MDR Shapiroa, MRD, koji radi u Americi, ali samo oni sa diplomom. Da. Znači, pored Wing Wave-a, da li ću ja da učim Wing Wave, su u opciji bili EFT, tehnika emocionalne slobode, i možete da nađete da recimo Jasmina Kovačev na ovim našim prostorima priča o tome, i ona je taj, da kažem, terapeut koji to radi, a imate i neke knjige ovog tipa. Da. Koji govore upravo o primjeni EFT-a. Da, da. Tapkanje kao rješenje, da. Da. I imate da, recimo, Tatjanu Vojtehovski, koja je koristila upravo taj metod, jedan jako lep video sa njom, mislim da se zove najbolji način kako da vas vaši upropaste, tako se zove, na TEDx-u, gde ona priča u nekih 15, mislim, minuta, sjajan video koji bi poručili da pogledate. E sad, kad pričamo o EFT-u, on je meni bio jako interesantan zato što sam ja u Sunđoku već učio pet kinijskih elemenata, odnosno šest kipa sam poznao, meridijani i tako dalje, i bile su mi jasne tačke koje se inače i upotrebljavaju u EFT-u radi pražnjenja emotivnog naboja, odnosno tenzije koje čovjek ima u telu. Međutim, ja se na kraju nisam odlučio za taj metod pristupa, ali ću vam pročitati iz EFT priručnika jedan tekst koji je autor pisao, koji je pod nazivom Otvoreno pismo. Tekst je malo duži, ali mislim da je vredno da ga čujete. Samo zanimljivo. Inače, ja sam ovaj tekst čitao mojim prijateljima i vrlo često bih se isplakao
dok bi ga čitao. Da. Kaže ovako. Dragi prijatelji, dok pišem ovo, nalazim se kod kuće, sam, utorak uveče. Lagana kiša pravi lagane zvuke na prozorima. Nakon 2 godine pisanje i snimanje, IFT kurs je završen. Skoro da smo spremni da ga štampamo. Pre 5 minuta suza se skotrljala mojim licem. I tada sam postao svestan zašto sam napravio ovaj kurs. Ono što u stvari mislim je da sam bio svestan zašto, ali nisam znao kako to da kažem. Sada mogu da izrazim rečima. Evo priče. Pre 5 minuta dobio sam video koji smo moja saradnica Andrijana Foli i ja snimili u administraciji ratnih veterana u Los Angelesu. Proveli smo 6 dana koristeći EFT da pomognemo vijetnamskim veteranima da se oslobode strašnih memorija rata. Vidjet ćete to kada, kao deo DVD kursa. Svi su imali poremećaje posle traumatskog stresa, koji je jedan od najvećih formi emocionalnih poremećaja. Svaki dan su ovi ljudi preživljavali katastrofe rata. Ili su bili primoravani da pucaju nedužne civile, uključujući malu decu. Pokopavaju ljude u otvorene rovove i gledaju svoje prijatelje kako umiru ili kako bivaju raskomadani. Zvuci rafala, bombi i vrisci su danonoćno odzvanjali u njihovim glavama. Ponekad su samo lekovi mogli da olakšaju stalno prisutan ratni bol. Znoje se, plaču, imaju glavobolje i aneksiozne napade. Depresivni su i u bolu. Imaju strahove i fobije i boje se da noću spavaju zbog svojih noćnih mora. Mnogi od njih su na terapiji preko 20 godina. I postignuta su samo mala olakšanja. Još uvek se sećam koliko sam bio uzbuđen kada je veteranska administracija pozvala Andrijane i mene da prenesemo EFT na naše vojnike. Dali su nam otvorene ruke da radimo sa njima na način na koji smo mi želeli. Ovo bi bio konačan test mogućnosti EFT-a. Ako bi sve što uradimo bilo da postignemo skroman, ali primetan napredak u životima ovih ozbiljno oštećenih vojnika, većina ljudi bi smatrala to uspehom. U stvari, mi smo postigli mnogo više od toga. Veteranska asocijacija nas je nije plaćala za taj rad. Nisu imali odobren budžet za pomoć ove vrste. Čak šta više, mi smo sami finansirali svoje aviokarte, hotelske račune, obroke i rentiranje automobila. Ali nama to nije bilo bitno. Mi bismo platili i više samo da dobijemo tu mogućnost. I tako ovaj video koji sam gledao je bio zaključak onog što se desilo tokom ovih 6 dana. Jedna seansa je posvećena Riču, koji je pod terapijom 17 godina, zbog svog poremećaja posle traumatskog stresa. On je imao preko 100 ratnih memorija koje su ga proganjale, mnoge od njih je svakodnevno preživljavao. Jaku fobiju od visine, pojačanu time što je imao preko 50 skokova padobrana. Nesanica. Trebalo mu je 3 do 4 sata da zaspi svako večer, čak i pod jakim lekovima. Nakon korišćenja EFT-a, svaki trag ovog problema je nestao. Kao i većina drugih ljudi, i Rich je teško mogao da veruje da ova procedura, što deluje toliko čudno, može biti delotvorna. Ali on je bio spreman da proba. Počeli smo sa njegovom fobijom od visine i nakon približno 15 minuta korišćenja EFT-a, fobija je nestala. Testirao je dobijen rezultat
tako što se popeo nekoliko spratova i gledao nam dole kroz protivpožarni izlaz. Na njegovo iznenađenje nije imao uopšte nikakvu fobičnu reakciju. Tada smo primenili EFT na nekoliko najintenzivnijih ratnih memorija i sve smo ih neutralisali u roku od sat vremena. On ih se naravno još uvek seća, ali one više nemaju nikakav emocionalni naboj. Da. Ovo je, shvataš da je ovo jako važno sad, gde nas guraju u rat, gde nam decu, ja ću reći, decu ubijaju po školu. Da, da, što se ovo dešava sad. Ovo što se desilo, ja sam pričao i sa ljudima, a i jedan od njih mi kaže, ja sam bio na ratištu i kad potegnemo pištolj, ispucam, jedan na drugog pucam, ispucamo dva okvira i niko nikoga ne pogodi. Da, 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 s pištoljem je jako teško, to ko je pucao zna. I nikoga ne pogodi, ili masa ljudi puca na masu ljudi i retko kogu bude pogođen. Da. A ovde čovek, klinac od 13 godina, koji treba da sa dva teška pištolja puca sa ove ruke, na 15 metara, pogodi bez greške i ubije 10 ljudi. Znači, da ne pričamo što je, evo, i Saša Borević priča, znači to je ogromna količina sad po školama različitih situacija tog tipa. Znači gde se vitla oružjem, gde se stvari traumu. Podsećam ljude da smo mi imali prošle godine bombaški napadi navodni. Da, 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 kad je bilo i dojava po školama da je... Ovo je specijalni rat. Kao što je specijalni rat COVID, COVID-19, kao što je specijalni rat ovo što nas se zalivaju, kao što je specijalni rat otrovi u hrani, kao što je specijalni rat što nam o nekakvim virusima pričaju, su nam pričali, svaka druga vest je bila o tome i o broju umrlih, a pri tome nisu pominjali broj umrlih od tumora ili od drugih bolesti. Srčani pretnje, da. Kao što je specijalni rat da nas drže u siromaštvu i u strahu, zbog čega celu ovu piramidu političara koja sve ovo sprovede treba da ugazimo cipelama. Bez pregovora. Jer oni stoje kao podrška tome, logistika. To je to. Znači, e sad, dolazimo do sledeće stavke. Šta sam se ja opredelio? Da radim od psihotehnika u celoj toj priči, opredelio sam se za tehnike Slovinskog. Da. Zašto? Prvo, Slovinski iz nekoliko razloga. Prvi razlog je što je Slovinski jasno definisao da čovek operiše samo sa 4 elementa svesti. Mislima, emocijama, telesnim senzacijama i mentalnim slikama. I radi samo sa tim. Slavinski je tokom 60 godina svog rada... Samo izvini Mišo, čini mi se Slavinski da beše inspirisan... Živorad Mihajlović Slavinski. Slavinski, da. Da je bio inspirisan likom i delom Alistera Crowleya, koji je izbačen iz masonerije. Ja ne mogu iz te perspektive da ga sagledavam. On je izbačen, Crowley je izbačen iz masonerije zbog svojih stavova i svega ono što je radio. Nisam ulazio u te detalje, te informacije i iskreno rečeno mislim da su i nebitne za... Ne, samo kažem, naravno. Znači, ključna stvar je šta sama tehnika radi i
kako funkcioniše. Znači, četiri elementa svesti, misli, emocije, telesne senzacije, mentalne slike. Ono što je bitno, da kad, što se lako možete uveriti, da sa radom sa tim sadržajima svesti, znači sa slikom, sa bilo čemu što vidite, vi bukvalno oblikujete svoje telo kao prostor. Ja se obično zvezam, pa obično kažem ovako, da bi ljudima pojasnio da je telo prostor, kažem, ljudi, zamislite da želite da idete u toalet i da je frka, ozbiljna frka, i požurite u toalet, i doćete do vrata toaleta i pritisnete kvako odande, čujete zauzeto. Šta je zauzeto? Pa prostor. Prostor. Mogu da se dva čoveka nađu na istom mestu u isto vreme. Prostor je zauzeta, vremena se nema i to je... Znači, tako da mi u stvari svojim elementima svesti oblikujemo sebe i to je provokacija na sveukupnost sveta koju postoji i tako izgrađujemo iskustva ovog života. I to iskustvo može da bude i ovako i onako, kako god izaberemo sve, i je švedski sto. Znači, sad, ja sam slovenski radio različite tehnike, proučavao je i NLP i mnogo toga, bogato iskustvo. On je inspiracija, slovenski je inspiracija i Tatjani Vojtehovski, koliko meni poznam. Pa ona pominje u svojim intervjuima, ja sam Tatjanu Vojtehovski slušao, ona je više za je primjenjivala EFT. Znači, i stalno pominje, EFT je i dugotrajnija obuka i sa više para i win-win i tako dalje. Sad ću vam to i objasniti. Znači, jedna od stvari koju sam vam pokazao u jednom od epizoda, to je ova aspektika. Aspektika je dugo, dugo korišćena kao jedan od metoda. Pominje se tu da su i šamani koristili. I moj, da kažem, učitelj tehnike Stravinskog, Vladimir Stojaković, inače je suprug Marije Stojaković, Marije S. Ne znam koja je to. Marija Stojaković je ona žena koja prevodi po YouTube, ima dosta snimaka upravo za sve ove situacije sa engleskog i tako dalje. Vlada je od svoje 19. godine bio sa slovenskim i prošao je gomilu tih tehnika, a njegova prioritetna tehnika je bila aspektika. E sad, ja sam od njega učio... Pejat, Novi putevi, Živorad, znači, Mihajlović, Slovinski. Znači, ja sam od Vlade učio pejat. To je, da kažem, vrh rada Živorada Mihajlovića Slavinskog, i naći ćete ljude po internetu koji pričaju o toj tehnici. Preporučujem da nađete i moju kolegnicu Maju Anđelković, ima interesantnih snimaka sa njom, koja priča ne samo o tome, nego i o nekim drugim tehnikama. Znači, jedna od stvari koja je jako, jako bitna što se tiče ove knjige, ako čitate knjigu, vidjet ćete da tu ima manipulacije koje inače su izbačene u praksi, jer se tehnika kasnije usavršavala i tako dalje, ali može da pokuže kao jako dobar orijentir. Praktično, priča o polaritetima, i ja sam, zahvaljujući toj priči, koncipirao ovu priču. Da, što smo prošle povidjeli kao vaza. Priča o polaritetima. Bilo mi je jasno kako funkcionišu akupunktura,
pojasnilo mi kako funkcionišu akupunkturne tačke, kako pažnja čoveka, masu drugih stvari. Ispostavilo se da je jako dobra nadogradnja mom radu i onome u suđoku i mnogo mi je pomoglo da koncipiram ova četiri pravila zdravlja, da su mi oni jasne i da tu nema šanse da jedan lekar ili bilo ko prođe pored ta četiri pravila zdravlja, nema šanse. Znači, to vam je osnova i ako krenete od toga, sve se kasnije odvaja, razvija u smislu da znate šta se dešava sa vama i kako to radi, sve bez ikakvih nekih većih problema, bez obzira kakvom terapijom se bavite. Znači, ovo se obraćam i ljudima koji već znaju nešto ili onima koji žele da žele jednostavno da počnu da uče. Da. Znači, to je jedna stvar. Skrenuo bih pažnju sad u ovom trenutku na rad, znači i, još nešto da dodam. Pogledajte ovako, razlika između ove tehnike i ove tehnike. Znači, ključna stvar, da, se uzima kriterijum koliko emotivnog naboja može jedna tehnika za što kraće vreme da isprazni. Znači, njena efikasnost. Da. Pejak može za vrlo kratko vreme da isprazni ogromnu količinu naboja na jednostavan način. Pri tome povuče gomilu tih zakopanih sadržaja u prostoru čoveka. Međutim, to nekome može da bude suviše. Pokazalo se u praksi sa ljudima, tu u Pirotu postoje ljudi koji isto tako rade tehnike Slavinskog, koji su moji drugari. I mi smo se konsultovali, meni je Pet bio fenomenalan. Međutim, njih dvojica su krenula prvo sa aspektikom. Zato što aspektika radi korak po korak. Jedan aspekt ličnosti, odnosno jednu ulogu, pa je razgradi pa sledeću, ali moraš da radiš veliki broj procesa. Da. Nekom je to lakše, mislim, mi razumemo. Vlada Stojanković je napravio svoj metod na osnovu svog iskustva koji se zove Integra protokol. Da. I oni koji žele da ga kontaktiraju i da uče od njega mogu da otkucaju Vladimir Stojaković, Peat, na internetu, da nađu njegov sajt i da mu direktno pišu, on rade različite stvari, ali to su, možete da nađete njegove, znači, klipove na YouTube-u, njegov, između ostalog, sarađivo i sa Tonijom Robinson. Znači, jedan vrlo, vrlo interesantan čovjek. Ako kombinujete Peat sa pričom o ravnotežniku, o kojoj ja pričam, da, vi imate jednu kompletnu, jedan kompletan pristup životu. Kad na to dodate ova četiri pravila zdravlja, to je vrh. Ali vrh. Mislim, ja sam iskombinovao sve te stvari i tako dalje, na to ubacite da praktično bolest nije ništa drugo nego nedostatak kiselnika u ćelijama i ubacite detoksikaciju vežbanja, vi imate kompletnu terapiju kojom šijete sve ove medicinske procedure po lažnoj medicini. I to možete sami da izvedete. Da. Pitanje je samo iskustva, znanja, međusobne podrške, što mi, zato i pričam sve ovo, znači da ljudi jednostavno preobrišemo lažnu medicinu kao savremena zapadna medicina, pa to je reklama.
to nije medicina. To je jedna velika laž koja se koristi za stvaranje konflikta u nama. Ne znam šta ću da radim, bolestan sam. To radi mi ta savremena zapadna medicina. Ništa drugo. E sad, da bih mi razumeli deo kako su nas ubacili u priču. I ovo sa školama i sa svim ovim što nam rade. Preporučujem da pogledate video materijale Milice Novković na YouTube-u, da pogledate njene knjige. Porodični bukvar, aha. Porodični bukvar. Ima još jedna knjiga koja... Bitka ljubavi. Bit ljubavi, bitka ljubavi, da, Milica Novković, isto je isti autor. Da, i njen sin je nastavio njenim putem i ljudi su prihvatili to njeno saznanje. Pa su kroz njene spise koji su ostali, ovo nije ona pisala, nego su i njen sin priredio ovu knjigu. Izvorna škola. Izvorna škola. Znači, Dragan Novković koji je fenomenalan čovjek i profesor, znači on je nastavio tim putem i možete, pogotovo sad za ovu situaciju, da ja sam ti poslao tamo na Viberu u poruci ovu poslednju emisiju, baš koja je vezana za ova dešavanja koje se dešavaju po školama. Da. Ono što želim da vam kažem dodatno, Milica je, zahvaljujući tome što je proučavala suđo, kao i ja, upoznala profesora Parka, kao i ja, eto. Uspela je na fenomenalan način, ali na fenomenalan način da, samo trenutak, pokušam da nađem u tim negde sličicu koju sam odvojio. Znači, na fenomenalan način je kroz fiziologiju, koja je objašnjena u pet kineskih elemenata, da objasni kako se stvara pohlepa kod čoveka. Da se objasni zašto nam deca tako reaguju, kako nam reaguju. I ona je u stvari iskoristila ovu mapu, koja nije ništa drugo nego emocionalno stanje, ali kroz pet kineskih elemenata, što se uči kao medicinska dijagnoza u suđoku. Bukvalno medicinska dijagnoza. Da. Znači, ali ona je to približila na jedan način kroz vaspitanje, kroz taj vaspitački rad. I zato bih vam jako, jako preporučio da prostudirate ono o čemu ona govori i da stabilizujete svoje porodice. Ovo moraju roditelji da reše. Ove konflikte roditelji moraju da reše. Da pomognu deci da se ona prirodno vrate u svoje izvorno stanje prepoznavanja života koga vole i gde osjećaju radost. Sva škola, sve što su nas učili i gledalo da nam stavi preprek u našoj radosti i našoj spoznaji. I ne samo to, napravili su ljude koji imaju potrošački mentalitet, koji su pohlepni i koji između svog prepoznavanja života i onoga što treba da urade, stavi interes. Ta varijanta praktično stvara pohlepnog čoveka koga ne zanima kakvu posljedicu ostavlja na svet. Cilj opravdava sredstvo. Kraj. Ja ću da ubijem nekoga da bi dobio nešto. Ucenit ću nekoga da bi dobio nešto. I mi u takvom svetu živimo. Da, da. I sad su ti koji su pohlepni, oni su birani od sistema koji još pohlepni od njih, veliki lopovi vode, da bi sprovodili sve to. Gde to vodi? Do apsolutno
konačnog, definitivnog uništenja svega. Da. I mi sad pričamo o tome da, navodno, u Ukrajini treba idućih meseca da uđe 300.000 vojnika, NATO vojnika, sa svom logistikom, sa svim naoružanjem. A do kada uđu? Do kraja maja meseca? Krajem idućeg meseca, juna meseca. Juna, Znači, pričamo o tome da Rusi razmatraju da ih omlate nuklearkama. Da. I to ne u Ukrajini, nego da gađaju Britaniju. Da. Znači, to je svet poklaknih ljudi. I zato ja pričam da piramida mora pasti. Jer piramidu mogu samo da organizuju pohlepni. Tu gde su ljudi ravnopravni, gde slušaju jedni druge, organizovane su u lopti. Oni znaju, prepoznaju život i nema iskakanja. Da. Jer kad pogledaš, jedna od stvari koja je interesantna u celoj ovoj priči, aha, evo, ja vidim da mi je malo prepadalo. Znači, kad odeš, recimo, u bolnicu i priključite na nekakav aparat, kakav god taj aparat, da. Znači, koji meri, recimo, srčani ritam ili bilo šta da meri, fiziološki, kako izgleda? Izgleda ovako. Da. I sad ti imaš negde maksimum, imaš minimum. Uh-huh. E, ako se vrednosti kreću između maksimuma i minimuma, onda se računa da je čovjek zdrav. Znači, on je tu negde u oscilaciji zdravlja. Da. Međutim, ako uradi ovo, odnosno, to su ti, ovo, da. Daleko ispod maksimuma, daleko ispod minimuma, da. To ti je bolest. Sećaš se da smo pričali o ritmovima, kako ritmovi utiču na čoveka. Pa sam pominjao Vojvođane koji su laganica, pa sam pominjao u Srbiji sojčice, devojčice, a u Crnoj Gori, oj, svijetla majska, skavana na kamen da skače. Znači, u prošloj epizodi, e sad, gde bi bila ravnoteža? Pa taj reljev koji pratiš, to je to, priroda bez nekakvih neprirodnih građevina. A šta mi imamo? Imaš, brate, kip slobode, onaj tamo sat u Londonu, imaš gomilu tih nekakvih visokih zgrada, šta su to? Pa evo ih. Da. Evo ih, ti ritmovi. Šta su to? Pa bolest. Šta trebaš da radiš sa bolešću? Isto što i sa rakom, da ga počistiš. Jer oni funkcionišu, bukvalno funkcionišu kao paraziti. Logika im je parazitska. Znači, ja sam neprimetan. Ovi koji nam muljaju, oni su neprimetni u medijima, ili tako? Nikad nećeš ti da nađeš nekoga ko će da kaže ja sam smislio to i to, da vi vas zatvorim 3 godine, da vam posejem planetu, otrovima, stavim vodu u hranu i sve ostalo. Sve je to vrlo negde sakriveno. Nekakvi tajni dogovori negde. Znači, funkcioniše kao parazit. Sve sedirano, umrtvljeno. Šta radi parazit? On izluči nekakvu tvorevinu da ti, pijalica kada se priključi, ti padne na kožu. Ona izluči substancu da ti nemaš nikakav bol kad te dok je ona tu. Da. Šta oni rade? Oni se diraju. Šta je to školstvo? Nemoj ti da razmišljaš, ja ću da brinem o tome. Znači, bukvalno tako funkcioniš. Kad otkriješ parazita i pokušavaš da ga skloniš, zato piramida, kakva god da je, gde god da je, kako god se zove i kogod da je vodi, mora da bude počišćena. Zato što su to paraziti. Jer jedino tada možemo imati mir. U suprotno, pohlepa nas vodi u samo uništenje. Tačka.
I zato je ključ, vraćamo se na početak ove priče, butna kost, zaceljena. Znači, neko je uložio u nekoga vreme da mu pomogne. Je civilizacija. Sve ovo ostalo nije. Da. I nadam se da smo ispričali dosta. Gdje smo, Mišo? I nastavljamo dalje, naravno. Sve po planu. Moramo da se vratimo u svom prirodnom stanju, da. Bez obzira na tehnologiju i napad kome smo izloženi. I to je to. Da. Svima svako dobro. Mislite o ovome. Tako je. Poštovani gledalci, ovo je bila emisija intervju na kanalu Fenix TV. Do sledećeg viđenja, svako dobro.